20 godina. A moram priznati da sam se posljedno 3 godine prekida naložio da ponovo se vraćam kao neki Rocky sistem, čak smo hteli da pravimo neki dokumentarac. Ja, kao još uvek tad nisam bio ja u priči oko tih nekih biljaka i duhovnosti, ali sam pokušavao ja da se vratim u ritam, a i neki moji drugari muzičari, da njih čistim kroz trening i da, ono, kao, ja idem u NBA, oni idu u Hollywood ili gde već u New York, ono, da prave neku dobru muziku. Jedan, ne znam, drugar, elektro, majstor, da kažem, muzike i drugi bio propali rocker. Tako da, imao sam uvek negde, izgleda, nagon prvo sebe da čistim od toksina, a onda i drugi. I pre nego što mi je, ajde da kažemo, danas postala to neka profesija ili hobi ili zanimacija, dokle god treba. A da li se često desi da kada, eto, nakon godina profesionalne karijere uzmeš prvi time-out, povučeš se malo iz košarke ili odeš u svlačionicu i onda spreman si da se vratiš, dođeš do terena, neko drugi već trči u tvom broju, kao da nemamo više taj komfor predaha i sagledavanja života? Ja sam gledao po neke utakmice, odlazio, znači kad već više nisam igrao, posmatrao sam neke, odlazio sam utakmice, ne baš redovno na svaku, ali odlazio sam, šta znam. I, međutim, kao i u početku kad se pojavio Novak Đoković, gledao sam i neke njegove meče. Međutim, ne mogu da izdržim više od pola meča. Dobro, teniski meči su baš dugački. Ne mogu, niti imam TV kući, niti bi gledao sad nešto. Neke druge tematike, vjerojatno, bi gledao. I gledam je po par sati. Neki dokumentarci koji objašnjavaju neke bitne informacije, recimo. Neki dobar film, okej. Ali jednostavno, sećam se, recimo, bio sam sa drugarom, utakmica Partizan Zvezda, ili sam bio tamo, otišao u Berlin posle nekih godina malo da vidim društvo i bio na nekoj utakmici. Ja sam sećao i ovde u Pioniru dok su igrali. Na poluvremenu ja sam se šunjao i otišao, ne mogu više gledam. Nije mi zanimljivo. Nije to što neko igra sad umesto mene u mom dresu, ne radi se uopšte toga. Znaš, ono, ne učestvujem, nije mi zanimljivo, a ne radi mi se sad to tipa da budem trener ili da radim u nekom klubu. Jednostavno, ono, jednom sam sa nekim drugarom, njenim višnjim košarkašem, otvorio neku kao školu za klince. Međutim, onda sam skapirao da ja s njim, u stvari, ne želim da se vidim svaki dan i da niti da kafenišem, niti da pričam. Nije on bio neko s kojim bi ja uživao u svemu tome, tako da od tog plana jednostavno se nije ostvario. Nikad nisam postao neki trener za klince ili ove mlade ljude u prvim timovima. Tako da, kako se zove, šta te doh reći, ono, idem tamo gde me